Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedno popodne sa Stevanom i uskoro polako da se približavamo kraju, da idemo malo na odmore, pa da u septembru nastavimo dalje gde smo i stali. Ja danas imam neopisivu tremu, iako nisam tremoroš i ljudi koji mene prate, vole ili me ne vole, znaju da stvarno nikada nemam tremu, ali moram da imam tremu kada su mi gošće dve institucije. Od malih nogu pratim jednu i drugu, od malih nogu gledam emisiju i jedne i druge. Jedna je spisateljica, novinar, urednik, piše divne romane i moja drugarica koja je uvek pozitivna, vedra i nasmejana. Nikad je nisam vidio tužnu, to je Vesna Dedić. Bravo, Stevane, dobar dan. Bravo, dobar dan i dobro mi došli. Bolje te našla. E, pa hvala. Nemoj da imaš tremu. Ne, a? Sa mnom to ću znati da vodim tremu kao vas dve. E, dobro. Druga nas je naučila jednom mnogo bitnom stvarčicom za život, mene posebno, a to je da uvek moramo da budemo u trendu. Koliko god da ljudi govore nemojte biti u trendu, to je pa se ne. Ja se uvek trudim da sam u trendu, uvek da je sve po poslednjoj modi, a ona je sve mlađa i mlađa, pa će nam u emisiji i otkriti šta ona pije, radi, koje mumificira i slično, Snežana Dakić. Hvala ti na ovako lepoj najavi. Pa hvala tebi. I opet hoću da kažem, ja izgledam stroga, ali nisam toliko stroga, nemoj da imaš tremu. Hvala. Pa nemam ja sad tremu što neću znati šta da pričam sa vama, jer vas dve imate zaista da kažete mnogo sa takvim karijerama, već da li ću znati da ispoštujem vas dve na pravi način? Ne brini, kako u privatnom životu radiš, tako i ovde, tako da opuštujem. E, da pređemo na vi. Da pokažeš koliko nas poštuješ. Da, dopale su vam se najave. Jako, sviđa mi se. Sneki, šta ti misliš o tome što ljudi kad kažu u trendu, prvo se sete tebe? Ti to imponuje? Jeste, imponuje mi. Ispostavilo se da sam odlično izabrala taj naziv još 1994. Da li si rođen tada? Pardon, 93. Zavisi ko pita. Izvini, 93. Kad sam počela na radiju tu emisiju i baš sam se mislila kako da ne zovem, jako u trendu. I zaista je kasnije to ušlo ovako, da kažemo, žargon. Ali sad sam bila na moru u Crnoj Gori, tamo me stvarno i dalje svi prepoznaju, iako ima 7 godina kako nema emisiju na nacionalnoj frekvenciji, ali bukvalno i žene i muškarci i deca, dobro i ovde naravno, ali hoću da kažem nekako to je lepo da iako sad radim neki drugi posao, mislim ima me dosta u javnosti, ali evo poslednje dve godine nisam na televiziji nego radim nekretnine i sada evo pohađam akademiju za savjetnika za lični razvoj, odnosno coaching akademiju Slavice Square, tako da malo sam se okrenula nekim ovako drugim aspektima života, ali i dalje ljudi ovako me stalno pitaju zašto ne radiš neku emisiju o modi, zašto te nema na televiziji i pa evo, mislim, možda će se to i dogoditi, ali je lepo da ljudi onako kažu, mislim, ljudi znaju da sam ostavila trag i meni je to takođe važno. Neki put je možda i bolje da se malo, da kažem, okreneš nekim drugim stvarima dok ne dođe prava prilika. Jer u ovom trenutku ja nisam videla za sebe pravu priliku na TV-u. Pravu priliku za ozbiljnu emisiju poput tvoje koje si imala. Tako je, da. A Vesna, Balkanskom napredu je, promenila si televiziju. Jesam, promenila sam televiziju. I ti se promenila, neko si mi mlađa. E, hvala. Učio si na ovoj prethodnoj televiziji. Ko ne gleda ovu emisiju, svima tako da pričate. Promenila sam televiziju. U principu, na zapadu neki psiholozi kažu da je potrebno menjati posao na svake dve godine. S tim što Srbija nije mesto u kojem bi ti mogao da menjaš ne posao, nego firmu, kompaniju, okruženje u kojem radiš na svake dve godine. Ranije je bilo na pet, izvini, sad se to ubrzo. Da, zaista dobro utiče, naročito ko je štreber i odgovoran kao što ja jesam. Tako da sam ja prelazak na drugu televiziju doživela kao jedan potpuni početak. Ja sam stvarno imala tremu, kao da nisu iste kamere, kao da nije iste emisija, kao da nisam iste ja. A u stvari, kada sam dala otkaz RTS-u i to je bila stvarno mala pobuna gledalaca i medije i tako dalje. I kad sam ja shvatila koliko to ljudima znači i ja sam rekla, aha, dobro, sad ti, pošto su oni tebi dali toliko ljubavi, sad ćeš ti njima da daš još više. I stvarno sam se potrudila u prošloj sezoni da emisija bude nikada bolja, ta 19. sezona, i tako je i bilo.
Da. Vesna, kako se osjeća osoba koja je posle toliko godina dao otkaz na nacionalnoj frekvenciji? Pa bez veze. Nekako kao višak. Kao da nekome ne trebaš. Ja sam dala otkaz RTS-u zato što jednostavno nisu bili dobri prema meni, nisu voljeli moju emisiju, ni mene ni moju emisiju. Ja bih volao da znam, izvini što te prekidam, koje su sad to emisije njihove, pošto meni je tamo samo tvoja emisija valjala. Možda ovo nije za TV, ali ja mogu sve da kažem. Ja RTS mnogo volim i mislim da u ovoj... Meni je jako žao što ova država ne vodi računa o RTS-u kao jednoj velikoj instituciji. Mi, pored Narodnog muzeja, pored kinoteke, postoji i RTS kao nacionalno pamćenje i blago. 95% vrednosti RTS-a nije ni zgrada, nisu ni ljudi, a kamoli rukovodstvo. Vrednost je arhiva RTS-a, znači sve ono što su stvarale moje kolege više od 50 godina. I to je vrednost RTS-a. To se sad rabi, to sad, kao nekad je Tijanić govorio, samo je RTS televizija, sve ostalo su kanali. Kako sada stvari stoje u medijskom sistemu, RTS je postao jedan prosečan kanal, a pojavilo se mnogo važnih televizija. Sneki, koje je tvoje mišljenje o tome, s obzirom da 7 godina nemaš emisiju na nacionalnoj frekvenciji, a pritom i dalje, i te kako si ostavila trag u srpskoj televiziji? Izvini, eto ta emisija u trendu, to znaš kad zna, ja to govorim godinama. To je jedna važna, ozbiljna emisija o modi koja zaslužuje da se emituje na RTS-u. U stvari, to čak i nije emisija o modi, to je više emisija o stilu života, naročito proteklih godina, znači ono o jednoj kulturi življenja, o čemu se nigde ne priča, a ja sam čak, kao pošto svaka osoba se razvija ukoliko je ovako, kako da kažem, pametna pa se i menja, i menjaju se neki moje interesovanja i pogledi na to šta mislim da je javnosti važno, nigde se ne govori o emocijama, nigde se ne govori o tako nekim međuljudskim odnosima koji su važni, o sreći, tugi, razočaranju, promeni posla koja je jako važna, o tako nekim, mislim, ja bih tako nešto radila. Međutim, ja sam svojevremeno, kad pričamo o RTS-u, razgovarala sa njima. Međutim, oni su se prvo odmah zgrozili, nikako ništa u trendu, nikako ništa što se tiče tako nečeg modernog. To nikako za Srbiju nije to. Oni smatraju da narod to ne bi prepoznao, oni hoće da ugode. I pazi, ja sad vidim da svi kanali pokušavaju da ugode najširem ukusu, ali oni mu toliko ugađaju da do te mere uprosečuju gledaoce, odnosno ispod prosečuju, da je to vrlo opasno, ali ko sam ja, mislim, da to menjam naprosto na meni. To nije, ja sam se okrenula digitalu, prisutno sam na svojoj društvenoj mreži Instagram. Međutim, evo, baš upravo na zahtev gledalaca koji me neprekidno pitaju zašto ne uradim svoj YouTube kanal, zašto ne uradim podcast, očigledno je da te neke stvari koje mene zanimaju i koje ja reprezentujem u javnosti i u društvu, da je to za digitalne platforme. Tako da možda je ta niša tu i ja ću napraviti sigurno u vrlo kratkom periodu neki podcast i to će biti način na koji ću ja dalje biti prisutna u javnosti, dok neka televizija se ne odvaži da... uprkos mom obrazovanju, često su mi rekli, pa ti si mnogo pametna ili ti si suviše fancy. Slušaj, kada ja budem generalni direktor RTS-a ili bar urednik kulturno-zabavnog programa, ja te zovem i bit će takva emisija. Vidi, ja znam da igram kolo isto, znam i lepo i da pevam, ali ne možemo svi da pevamo. Ali ono što ne znam, ne znam da kuvam, tako da sprdamo se, izvinite na ovom izrazu narodskom, sprdati se, šalim se skoro sa jednim drugom i ja kažem pa niti pevam, niti kuvam, šta da radim na televiziji. A već Vesna radi Balkanskom ulicom, tako da... Možda dođe tu neki reality program. Priđe Vesna ume i da kuva, i da peva, Dakić može... I da igra. Zato će mene izabrati za generalnog direktora. Dobro. Zato što umem sve. Ali ti uzmi mene jer sam gora. Pošto negativna selekcija, ne možeš uzeti nikad bolje od sebe. Jednostavno možeš uvek birati samo goreg, jer zašto, šta će ti bolje? Ja ću vam zove tebe. Zove mene jer ja sam gora, ne znam da kuvam. Još nisam objavila roman i to isto te poštujem, ne želim da ugrozim tvoju čitanost. Nikako. Jer ja kad počnem da pišem, mislim, ja sam već počela da pišem. Misliš da smo gotove. Vi ste, ti i Mira Bobić ste prve na tapetu. I onda dolazi Jelena Bačić. Mi već šećemo vreme. O kakvoj bi ljubavi pisala Sneki? Pa znaš kako, i o srećnoj, i o nesrećnoj, i o ljubavi, i o seksu, i o porodičnim odnosima, o zabludama, o pogrešnim očekivanjima, o pogrešnim uverenjima koje nas sputavaju,
tako o raznim nekim stvarima koje savremena žena zaključi, a neki put nije ni svesna da je to ono što... S tim da ja možda nisam toliki romanopisac, znaš, moje razmišljenje su više negde između kolumne i self-helpa sa elementima autobiografije, sa elementima romana, dok ove spisateljice koje sam ranije spomenula, koje ću ja naravno zaseniti svojim tiražima, one pišu ove ljubiće. Ovo žensko, lako ovo štivo. O nesrećnim ljubavima. Preloga to interesuje, to lako štivo, što bi rekli ovi ozbiljni pisci. Kakvo bre žensko pero? Najlakše. Zašto se neki ne bi napravila neku knjigu u trendu i da tu daješ svoje modne savete ili sve stvari koje ti ljudima i takako imaš šta da kažeš i da objasniš, a mi, mlađe generacije, ili ti sad još mlađe od mene. Ovi što ste rođeni kad sam ja pokrenula emisiju. Slušaj, Stevane, pored svih ovih blogerki i influencerki, šta ja imam tu da kažem? Reci. Koje ti imaš zaista da kažeš? Pa dobro, ja sam ovo malo ironisala, naravno. Ti s neki nisi starlet? Pa nisam, vidiš, mada znam da igram. Mada možda trebamo da postanemo. Mada umem da igram. Starleti, starletani. Ja bih to jako volela. Da budem starleta i da budem pratilja. Pratilja. Neko večer sa svojim dobrim drugom, on je primao neku nagradu i ja sam prvi put u životu s jednim muškarcem išla kao pratilja. Uvek idem ja i kao neko sa mnom, plus jedan. Ja sam želela da jednom budem u životu ja plus jedan i bila sam, što je lepo, dva puta ovog meseca. Bravo. Što je lepo. Moj zadatak da se sveniram, našminkam, obučem. Odgovornost nula. Divota jedna. Bravo. I ja ću od jeseni, kad se udam, jer jesen je vreme za udaje. To kažu astrolozi ili ti? Ne, pa astrolozi. Ne, astrolozi i narod. Narodna epika kaže jesen je vreme za udaju. Ja čim završim godišnji odmor. Jer na jesen ženit ću se ja. Jeste i sigurno će se naći neko ko će mene oženiti i ja ću biti, on će biti fenomenalan i ja ću biti samo plus jedan, to želim. Neću starleta da budem, plus jedan hoće da budem. Da. Plus jedan. Da li zaista želite da se udajete s obzirom da iza sebe imate brakove? Dobro, da nisi rekao tim godinama. Već sam tela da ga polijem ovom vodom. Tela sam da ga polijem i da napustim demonstraciju. Ne. Ja stvarno želim, a znaš zašto želim? Zašto? Zato što kad sam se jedini put odavala, onomad pre 20 godina, ja sam bila 6. mesec trudnoće, nisam bila slučajno trudna, nego je moj otac umro kad sam ostala trudna i onda sam očekala prosto da prođe tih 6 meseci po crkvenim pravilima do svadbe i ja sam bila u nekoj bezveze venčanici s ovolikim stomakom, dakle mlada slon. I nisam bila srećna, a ja stalno želim da budem ne mlada slon, nego mlada sirena. I ja ću sigurno do 65. godine, mama mi je rekla da ću dobro izgledati do 65. Znači imam još skoro 15 godina, da se udam i da bi imala onu sirena. Znači samo zbog sirene, pa onda možemo i ja i ti da se venčamo, ako što sirena. Da to, pa ajde. Ne, ja sam imala, ja sam bila sirena. Pa neželja, da. Pa ajmo. Ja sam bila sirena, ja sam imala venčanicu. Čemo Kruševac ili Beograd? Pa mora Kruševac zbog bake. Pa ja sam isto tako. Preko Podgorice. Da krenu iz Kruševca svatovi preko Podgorice. Do Podgorice i onda u Beogradu baš. Po mladu idu u Podgoricu i onda dolaze u Beograd i ovde mi čekamo. Mogu ja da pevam? Da bacaš sit, to ne peva, pa će se naljutiti. To je tačno. Uostalom, oni su popularni, tako da u redu. Dobro, sad si me za srce ugrizla, ali ajde, nema veze. Bar da nešto najavim, da kažem dobar dan, dobrodošli. Neće se da. Ali da misli s nekim odgovorima na pitanje. Ti ćeš da brojiš mikrofon koji je donao koliko para. Da, kao na ciganskim svadbama u Parizu. Snežana Dakić donela toliko i toliko. Tebe ćemo u Kruševac. Vojna Nedeljkovića ćemo u Podgoricu, a za Beograd ćemo nekog voditelja dnevnika. Kad smo već kod Kruševca, pita me baka... Nekog sa Nova S. Naravno. Kad smo kod Kruševca, pita me baka koja me očuvala, kaže, ko su ti gosti? A uglavnom ne zna moje gosti. Ja kažem, Vesna Dedić i Snežana Dakić. Ona kaže, molim? Ja kažem, Vesna Dedić i Snežana Dakić. Ona mi kaže... Jesu žive? Pa ti, ne. Imate ovaj komplement. Kaže, čovječe, pa ti si ozbiljan kao u tvojoj profesiji. Vidiš. One su gospođe, tako da... Pa divno, hvala tvoje baki. Ja sam isto rekla, čovječe, mislim, zabranit ću ti emisiju, bit će previše pametno. Sad izvinjam se.
Ne kažem ja da su da emisije nisu pametne, nego vidi nas dve ono dosadne, pričamo te ozbiljne priče. Znaš, ono... Ja sam se uželao ozbiljnih priča. Ja sam se uželao da čujem od nekog nešto poučno i pametno, a da nisu budalaštine. Ne samo u emisiji, nego generalno. E, onda me zove u oktobru. Ja ne pričam pametne stvari jun, jula, august. Tad sam ono mentalno na nivou starlete. Znači, možeš ove lake teme. Sad ćemo da kažemo zašto se ti spremaš. Vidim da je rešilo da se uda, definitivno. Hoću da se uda. Pa Vesna, pozvali smo i Snekicu. Jeste. Večeras, posle moje emisije, putujemo za... Crnu Goru. Na Top Hillu peva Ceca. I Ceca vodi svoju karijeru već nekako. Ima tu određenih uspeha. Ali pravi neke propuste. Jedan od tih propusta godinama na Top Hillu, te koncerte pratimo i ja i Stevan. Ona izađe, žena peva sama, ima tu neki orkestar. Bez nas. I onda mi ovako dođemo do ivice bine i sada logično, nas publika voli. Ište. Ište. Vi se vratimo. Ja osjećam bilo publike da ja i Stevan izađemo. Dođe ti da iskočiš na onu binu. Da joj otmeš onaj mikro. Ne dođem, ja to hoću. I ja mislim da je to potrebno pre svega za Cecu i njenu karijeru. Šta će sama na sceni? Treba ljudi. Da, igračice. Ja mislim 18. jula uveče na Top Hillu. Slušajte Cecu Ražnatović i Stevan i Vesna kao prateći vokali i igrači. I igrači. Tako da, Vesna, i ti večeras krećemo da nastavimo. Ako nas ne bude, to samo znači da Ceca nema sluha kako da vodi svoj karijer. Tako je. Nego da se vratimo na udaju. Da. Ja nisi odgovorila. Ne, nisam odgovorila. Slušaj, ti kažem. Dakle, ja ono koja sve ove godine od kad sam se razvela, znači, u potrazi za, znači, novim ciljevima, novim smislom, znaš, ono, sve vreme shvatam kako nije potrebno. Zašto bi se žena ponovo udavala? Sloboda je divna, uvek možeš da biraš gde ćeš, kad ćeš, s kim ćeš da putuješ, ono, s drugaricama, sa detetom. Koga ćeš da voliš. Tako je. Međutim, na kraju, znači, kad sam došla u situaciju, znaš, da moram da menjam posao zato što sam previše obrazovana i nekako te moje ideje prebacuju te obične, da kažem, teme koje narod voli, ja sam rekla, čoveče, treba se udati. Prvi put u životu sam rekla, znaš šta, izgleda sam ja u karijeri dala sve što sam mogla da dam. I prvi put u životu sam pomisla da mi je to neko rekao pre 5 godina. Znaš, udaj se za nekoga pa napusti posao. I rekla sam, ti normalan. Ja sam sad rekla, ja bi se sad ladno udala, ali za koga? Mislim, da taj neko ima neki svoj posao u kome ja mogu samo da doprinosim. Da doprinosim i da sedim i da piš. E, tad bi se ja posvetila pisanju i ugrozila Vesnu Dedić, Miru Bobić i Jelenu Barić. A vidiš, ja ne udata pa pišem. Da. Ne mogu, moram neka preuzeti priju, ja moram da radim. I neću da pišem, samo ću da vratim. A Vesna, koji ti je političar sad tako zgodan za kog bi se ti udala? Nijedan, pa koji se već udala. Pa koji toliko zarađuje taman posao da te izdržava? Kako će? Pa možda. Da li si postavila tako glupo pitanje? Više sva. A ne, ja mislim na ove mlade. Vrati ono najem. Meni je target. Pa jedino ovaj Draško Stanivuković. Ja i ne znam. On je onako, ima 28 godina, to su prave godine za ženi. Ovi su već potrošeni. Ja mislim da lepo od naših političara izlaza samo oni što su ga uhapsili sad skoro. Pa kod nas, ili ima neki slobodnik? Ja ne čitam vesti, koga su uhapsili? Nekog političara su uhapsili, jer ako Bože, ovo političara jedino lepo izlaza. Nikad nijedan nije udvarao, nikada. Ne, oglašaš. Oni su obično već oženjeni i neke žene svede zanemarene kod kuće. Ne znam ja to. Ne znam, baš se ne razumem. Da, ali dobro, šalu na stranu, ja sam se jedva udala i prvi put, tako da ne polažem nade da će. Jedino možda oko 60. kaže moj drug jako pametno, kaže, slušaj, oko 60. se treba udati da sa nekim stariš, a do tada onako prosto treba onako maksimalno živjeti svoj život. Mala ti kažem, pre 2-3 meseca završam ja roman u Crnoj Gori i odem da vidim svoje. Moja mama koja ima 75 godina i celog života me kritikuje i tu je najstarija ćerka mog brata Kristina koja ima 24. Sad moja mama kaže kao nema, ja te gledam, stvarno fino sad izgledaš, lijepo izgledaš, ali to ti još godinu dvije dana i onda ostaćeš sama, bit ćeš ružna i sama. Bolje bi ti bilo sada nađeš nekog da se udaš. A moja bratanica Kristina koja kaže, ao, baba, pušti tetku još malo da si živi. Tetka mora da si živi. Tetka mora da si živi, a ja ću sad, pošto ne mogu da imenujem od koga sam to naučio, ali znate je obe. Jedna moja prijateljica me naučila, kaže, bolje da miriše na mlado nego na staro.
Vazda bilo. Vazda bilo. To bi rekla mi od Crne Gore. Da. A sada ćemo da pogledamo, da bi se ja i moji gošće malo opustili, pogledat ćemo prvi prilog koji smo spremili za moju emisiju. Hype TV. Sve. Sad. Vesna, dok ga gledam spot Milice Todorović, pesmu Izgubila sam sebe za tvoj roman, Izgubila sam sebe, ja moram samo da konstatujem jedno. Da ne znam ko ima veću emociju, da li ti s tvojim romanom, da li Jelena Trifunović sa tekstom ili Milica sa svojom izvedbom. Svaka vam čast. Tako se spojilo. Hvala. Znači, ne zna se šta je bolje, ali ne sad ovo ti gostuješ u emisiji pa ljudi lupaju i kao to mislimo svi. Ne. To je zaista takva pesma. Nešto strašno čudno se desilo i sa romanom i sa pesmom. Dakle, i pesma je nastajala i roman je pisan u jednoj od najstrašnijih godina za sve nas, u toj godini korone. Dakle, policijski čas, strah, korona, temperature, izolacija. Svi smo bili na neki način popucati. Stvarati nešto lepo u vremenima koja su ružna je strašno teško. Baš je potrebno mnogo snage. I onda i kad je Jelena napisala tekst i kada je Milica otpevala tu pesmu i ja dok sam pisala roman, pride stihovi, pesme su vezani za dijaloge između glavnih junaka i tako dalje. Svi smo verovali da to jeste čista emocija na koju će ljudi odreagovati, ali ja prva nisam bila sigurna da li su ljudi više posle tih godinu dana korone spremni da toliko strasno osjećaju i priču i pesmu i tako dalje. Ispostavilo se da ljudi jesu i ja sam bila u potpunom šoku kada su krenule već od sredine juna te poruke, ovo je najbolji roman, ovo je najbolja pesma i tako. Ali divan je osjećaj. Ja sam tvoje romane pročitao, ovaj posljednji nisam imao vremena, uzao sam ga na promociji. I nemam posvetu, tako da ćeš morati dođeš kod mene u salon da mi napišeš nešto divno i lepo. Moram. A Sneki, reci nam, da li čitaš Vesnine romane? Da, ja sam pročitala veći deo njenih romana i citirala sam ih često na svom Instagramu, tako da ja sam veliki fan. Ja moram ti kažem nešto vezano za Snešku Dakić. Mi smo, ja sam od 91. na televiziji, ti si od 92. na radio, Indeks, pa onda. Tu smo negde generacija. To je 25-6. Novinarska profesija ume da bude jako sujetna. I u novinarstvu je vrlo normalno da ti kolega kaže ne dam ti broj telefona ili ne dam ti taj snimak. I tako, to je normalno. I da ljudi tvoj uspeh doživljavaju kao sopstveni neuspeh. I to je nešto s čim se nosimo. Jedna od retkih koleginica zaista koja od početka do dana današnjega, to je skoro 30 godina, ne samo prema meni, već i prema svima, a i ja sam zaista takva i postoje mnoge svedoci i moje i Sneškine karijere, jednostavno bile sposobne da podržimo jedna drugu. To je retkost. I znam kad sam objavila prvi roman davno, davno, još u dobro vreme Trudnoće, koji nije prošao zapaženo, tek posle je postao bestseller kao Leto, Sneška je bila jedina koja je napravila intervju na BK za svoju emisiju o tom romanu. Drugi nisu hteli. Da, nisu se doživjeli ozbiljno. Ja se više i ne sećam, znaš koliko sam ljudi u suštini podržala, naravno Vesnu uvek rado, ali ja sam stvarno toliko ljudi podržala i tolikim sam ljudima pomogla, da kažem, u nekim njihovim usponima. Ja sam to naravno i zaboravila jer su te emisije moje bile ranije kolažnog karaktera, to je bilo nebrojeno priloga, intervjua, zatim modnih revija koje sam ja najavljivala, promocija. Zaista ja sam toliko radila u svom životu da mi je prijela sada malo ovaj break, da se malo izmaknem iz novinarstva iz razloga što sam prestala više da uživam u tome. To je postalo veliki pritisak. Vidiš i sam, ima mnogo televizija, radio stanica, portala. Svi se otimaju o iste ljude. Ljudima više nije do intervjua. A meni je ponajmanje do toga da ljude molim da mi dođu. Dobro, mislim, Vesna to verovatno ne mora da radi jer je institucija, ali nema veze. Mislim, svi mi moramo nekako da opravdamo tu gledanost. I ja sam se mnogo umorila od intervjuisanja i poznatih ljudi i imala sam običaj da se našalim sa Isidorom Bjelicom, čije su knjige također naročito ove posljednje koje je objavila od kad je dobila tu tešku dijagnozu, zaista ovako jako mnogo drugačije. Ja sam rekla, jedino s tobom svaki put imam nešto novo da razgovaram, jer je ona žena svaki put išla dalje u neke istraživanje, otkrića, a generalno sa poznatima osobama manje više se tu vrte iste teme. Znaš, i sad ako sam ja nekoga tri puta intervjuisala, stvarno
negdje se osjećam bez veze. Sad aj ponovo kao, e pa Sergej Četković, reci mi molim te, znaš. I onda negdje manje više moraš da se hvataš za iste stvari. I tako da mi je ovaj break odgovarao i stvarno nekako nije lako ovaj naš posao. Zna, mislim, ti si tek sad, ti si sad došao iz drugog posla pa je tebi zanimljivo. Ali nekako nije lako pobeđivati sebe svake godine, znaš, i svakog iz sezone u sezonu. Da, to je najteže. Najteže je ostati na tom vrhu na kom ste vas dve. Pa jeste. Jeste, vrlo je teško opstati i boriti se i držati to I zadržati svoju koncentraciju. Da. Zapravo ti kad radiš ovaj posao, kao što sam ga ja posljednjih godina radila na ženskoj TV, gde sam imala nekoliko formata nedeljno, još sam pritom prve dve godine sam to i uređivala, taj kanal, ti si non stop u mislima, ti si non stop u rokovima, ti si non stop znaš, nikad nisi ovde, nego ovo ovde to je već juče, ti sad već, ti si već sutra u sljedećoj nedelji i neprekidno, nemaš taj osjećaj prisutnosti. Ja sad, kad sam se zaustavila, po prvi put sam presek napravila i rekla sam, ja imam utisak kao da sam ja samo prolazila kroz svoj život. A u njemu se desilo toliko divnih, pa nemam pojma, možda je to jedna iluzija, ali ja imam utisak da uopšte nisam bila prisutna u momentima dok se on dešavao, kao da se on dešavao nekom drugom. Dok sam ja mislila šta sutra, šta preko sutra, šta sljedeće. I stvarno mudri ljudi kažu da najveći deo vremena čovjek provede ili u kajanju zbog prošlosti, ili u brizi oko budućnosti i anksioznosti u vezi s budućnošću, i tako da mu promiče ovo danas koje u stvari jedino imamo, znaš, jedino je tu. Ali okej, naučila sam tu lekciju. I nameravam druge ljude istom tome da naučim kad budem ovaj coaching akademiju završila. Ispričaj nam, iako sam imao pitanje za Vesnu, da nam ispričaš časkom o coachingu u kom si krenula da se baviš, da učiš, proučavaš. Da, pošto ja već, znaš što, ja stvarno stalno radim na sebi i volim da čitam te neke razne knjige iz popularne psihologije, ali kad sam postala majka, stvarno sam puno toga preispitala, kao i svaka pametna žena preispitaš i kako si ti vaspitan i gde su bile zablude i šta se preskočilo. Međutim, mislim da svi mnogo grešimo u načinu na koji komuniciramo, znaš. I kad bi ljudi nekako umeli da se bolje ophode jedni sa drugima i da više isključe ego i da više isključe neke mehanizme koji su pogrešno naučeni, da bi nekako ljudi bili srećniji i da bi lakše sagledavali, bolje sagledavali svoj život i nekog drugog. I, znaš, svako ima svoju mapu, što se kaže. Ono što je možda za Vesnu sasvim normalno, za mene je možda neprihvatljivo, pa ću da se uvredim od Vesne, a ona je mislila najbolje. Jer u njenom vrednosnom sistemu ona mene nije uvredila, nego je htjela da mi pomogne. I tako dalje. I onda, pošto mi se zaista obraćaju, pošto sam ja krenula da na tom Instagramu zaista iskreno pišem i pričam ono što mislim i ono što mi se događa, ne foliram svoj život, ne predstavljam lažnu sreću. Kad sam tužna, ja to kažem, kad plačem, isto tako. I onda mi se mnogi obraćaju zaista, moji pratioci, sa zahvalnošću što pokrećem neke takve teme. Onda mi pišu direktne poruke šta ja mislim, kako bi njima bilo bolje. I onda sam rekla, hajde da uzmem neki sistem, da još malo, kako da kažem, proučim i to neurolingvističko programiranje i te neke, da kažem, veštine sa kojima ću lakše, naravno ja neću biti psihoterapeut, jer coach je tu da ti pomogne da neki svoj cilj ostvariš, da ga postaviš, da sagledaš gde si, šta su ti koraci i gde želiš da dođeš i da te podrži u tome da dotle dođeš. Tako da, a ti ciljevi mogu da budu razno, vezano za posao, za rešenje nekog porodičnog problema ili ono što nije za psihijatriju i ono što nije za psihoterapiju, jer to stvarno ne umem da radim i ne bih se ni usudila. I tako sam odlučila, mislim da bih mogla ovako da budem u tom poslu dobra i kada već dajem savete, da onda bakar oni budu što stručniji i da nekako možda od toga napravim neku svoju novu karijeru. Lijepo, da li možemo i Vesna, dođemo kod tebe malo da nas lečiš? Da učim. Ja ne lečim, ja sam coach, ja sam, kako da kažem, ja sam trener za lični razvoj i ne lečim ljude, ali mogu da se učim na vama. Posle koncerta idemo direktno kod nje. Još uvijek sam neiskusna, ali nedovoljno iskusna, nisam baš neiskusna. Ali sam samo kritična. Neko drugi bi rekao na mom mestu, ne, odmah, to ti je završeno. Međutim, ja znaš, znam koliko ne znam, jer ti što više učiš... Ja i Stefan, ti je riznica za Vesnu. Vas dvoje, znači, ste mi među, da kažem, tim prvim pokusnim kunićima. Tako da čim se mi vratimo iz Budve, eto nas kod Sneki Daki da nas Vidjet ćete u sljedećoj sezoni velike promjene na njima, odmah da vam kažem. Naročito ako nam dopuste da izađemo na binu, mi ćemo dobiti još jednu dimenziju popularnosti. Kako misliš ako nam dopuste?
ja mislim da će se Cetar Žnjatović buniti. Ona neće prihvatiti. Cekić će biti oduševljena. Ona će reći pevajte i vi. Oći misliš da nam... Da, onda ćemo i da pevamo Drugarice. To je duet Ceca i Luna grupa. Ma ja ne bi, ja samo Drugarice. Ja bi desetak pesama. Mala da je odzavica da ću ga izaći na finu i pokazati se ili neću da izlazim stvarno zbog jedne pesme. Da odmenite na ovu vrućinu malo da se žena presvuče dok vi pevate. Mislite. Otići će narod kući. Neće, čekat će Cecu. Čekat će Cecu. Zapušit će uši. Izdržat će. Izdržali su oni mnogo teže. Koja vam je omiljena pesma od Cece, Vesna? Zavisi kako mi je period. Isto. Ovi dana pevam Dušan si mi brda para. Ja ovo idi dok si mlad. Meni je ta trenutno omiljena. Idi dok si mlad. Kude idu ostavljene devojke? Mada ima i ona top hill. E, znaš koje ja isto Cecine volim? Onaj svadbarsko ispraćajni, onaj ciklus, ono, udri opet grome moj. Lepi grome moj, a taj bom, tam je omiljena za ovaj. Dragane moj, te znaš, pravi narodnjaci. Pravi. Ko bi rekao Vesna ti voliš, s neki da ti voliš prave narodnjaki? Pa, znaš kako, ne, ja sam se samo asimilirala, pošto 25 godina unazad se to jedino sluša svuda. Mislim, i u provodu i ovako na televizijama, na radiostanicama, intervjuisala sam brojne te osobe sa estrade i naprosto sam rekla, slušaj, ovo moja jeste muzika strana na kojoj sam ja, da kažem, sredinom prošlog veka, drugom polovinom prošlog veka kada sam ja stasavala, ali, znaš, ako ih ne možeš pobediti, pridružim se. Rekla sam bolje da se zabavljam nego da se smaram i onda sam prihvatila. Ali zaista, ako ćemo, znaš, ako ćemo u taj folk ili u bilo i turbo folk i ne znam kako se to sad zove, hipno folk ili šta ja znam, onda volim zaista da je pravi narodnjak. Znaš, ako je folk, nek je pravi folk, a ne da bude nešto pomešano, neki pop, nešto ne znamo šta. Ja sve volim. Ne znamo šta. Da se igra, da se peva i da postoji emocije. Ja mislim da inače, umetnost u svim sferama, bilo da je slikarstvo, književnost, muzika i tako dalje, bilo koja vrsta, ide u 21. veku na to sažimanje i na emociju. Da, da, da. Pa znaš šta, autentično. I to je jedino bitno. I zaista je nebitno kako se nešto zove. Bitno je da li je to dosadno ili izaziva neku emociju. Da. Znači, s neki ne voliš novu vrstu muzike? Pa ne, nije da ne volim. Ne, ma sve ja to čujem, nije problem, sve ja to čujem, nego ne mogu da naučim tekst, pošto mnogo repuju, tako da ne mogu da popamtim sve to. Ali od vaših ćerki, vi morate naučiti jer one sigurno to su. Ja sam i svetsko i domaće. Ja sam ono, moderna žena, tako da ja ništa ja to ne odbacam. Relju i Nikoliju to i najviše volim. Bilo kad sam u Holandiji, bilo kad Lenka redko dođe, onda kao muzika do daske, onda slušamo Relju i Nikoliju, vozim kroz Beograd, onda to super, ne pijemo. Moram priznati mi jako zanimljivo sa vama, a sada ćemo da pogledamo sljedeći prilog koji smo pripremili. Hype TV, sve sad. Moja omiljena slađa, Allegro. Bila nam jedina na snimanju, treba mi radio frizuru slađi i cijela dana na snimanju i meni. Ovo je bila jedna svadbarska punđa. Ja sam s ovim teo da dočaramo da ti treba budeš mlada. Kako će to biti sad na jesen u Kruševcu? Eto baš to. Vidite kako, ako niste primetili, vratite spot. Ne dam te slađa, Allegro, i vidit ćete božanstveno mene kao slično sam u teget haljeni, na slađi ću biti u beloj. U beloj? Vesna, moram samo nešto ti kažem ovako javno. Nećeš platiti ništa. Neću ništa platiti. Sve idemo na kompens. Misliš? Tako da ćemo iti još da zaradimo. A znaš kako je meni Žika objasnio? Žika nije kasno. I šala, pijemo neko piće između dva snima i tako dalje. I udaj, što se ne udaješ i tako dalje. Kažem, ne vraži niko ni para da se udaješ. Ne, to se ne radi tako. Organizuju svadbu. Onda ja pođem od jednog do drugog. Kažem, imaš posljednicu za veselnu svadbu. Zvala dedička na svadbu. Kao, nije, moraš. Onda prvo trka u gradu da svi dobiju pozornice. Drugi krug spinovanja. Koliko si planirao da nosiš kod dedičke na svadbu? Ja ispod ti da Darke ne ide. Nemoj se blamiraš. Malo
500 zvanica, svi po 500 i 1000, malo li je? Malo, još možemo i da zaradimo. Pa plac da kupamo i u Beogradu i u Kruševcu. U Kruševcu ne verujemo dosta. Možete preko mene da kupite placeve jer ja se bavim prometom luksuznih nekretnina. Reci nam, Sneki, da li da i Vesna možemo da kupimo? Ja ću, možete i kuću da kupite preko mene gotovo. Šta će vam plac kupite gotovo da se ne... Koliko je naočinija? Ćemo kreativno da budemo, da. Pa ima, ima da 2,5 miliona ima šta. 2,5 miliona. Ne, vama je glupo da kupujete jeftine. Nama je da 3, korekno. Nemojte jeftine. Nama je problem samo da se venčamo i ta svadba. Posle nam ništa neće biti problem. Možemo da živimo gde god želiš. Sve u svemu ima tu i placeva i na Dedinju i van Dedinja i svuda ima. Tako da se samo vi javite na vreme da ne bi planuli. A šta ćeš ti da ti kad ti budu rekli kao što si o ženu starija od tebe 20 godina? Ti ćeš to da kažeš? Kaži da si Edipovac. Kaži da si Edipovac. Edipovac i volim starije. Ne, ali čekaj, je li tebe prozivaju ponekad, znaš, ono na Instagramu kao ajde, kao pusti više, kao, znaš, ono, kao da čovjek treba s 50 godina da legne i da čeka kada će sudnji dan doći, da ne daje znake života. Ali manjina, manjina. Pa ne, manjina, zaista malobrojni su. Za Hello slikala i za promo, za plakate koji najavlju novi roman. Stvarno ti je bila nepristojna slika, mislim, raskupčana košulja u tvojim godinama, Vesna. I ne samo raskupčana košulja, već od dela Igora Todorovića koji ima pantalone, neki crop top i sako. Malo se vidi stomak i malo je tu dekolte. I tako je Igor Todorović zamislio. I stvarno svi su pohvalili, međutim, bilo je neki 10-20% žena. Zar vas nije sramota da jedan pisac ima go stomak? Zar vas nije sramota, imate 53 godine, a vi se tako slikate. Pa šta da radimo? Ne, ali ja ne znam šta ljudi hoće, zaista. Mislim, svako treba da bude autentičan, treba da glumimo klinke, ali, znaš, ako je meni priroda dala da imam dobar duh i da me telo drži i tako dalje, pa šta sad da stavim maramu? Mislim, ovo su nova vremena, ovo je 21. vek. Ja moram samo da ohrabrim ljude koji misle da su te 50 godine kraj života. Zaista, to je početak. Ako je neko hrabar da kaže da je ovo moj novi početak, moj novi list, u svako dobu možete da okrenete novi list i da kažete ja od sad više neću da rezonujem na ove pogrešne načine kao ranije, neću sebi toliko da zameram, neću drugima toliko da zameram, pokušat ću da nađem tehnike da otpustim sva ta silna zameranja, svu tu silnu bol. Da li je ta tehnika vezana za meditaciju, za crkvu, za psihoterapiju ili za coaching, kako god, ali da vam kažem, može da se živi bez gorčine. I prestanite da gledate u drugi, da u tome što kaže Vesna tražite izvor svoje nesreće. Da, možda je neko od vas vitki više se potrudio, možda je neko se više trudio pa je i više stekao, ali to ne znači da vi treba da se osjećate loše u vezi sa samim sobom. Znači što se kaže, gledaj svoje posla, gledaj kako ti sam možeš da unaprediš svoj život. I zaista jedna od najgrđih stvari je što se ljudi stalno upoređuju sa drugima. Ali onda oni ne porede koliko je drugi napora uložio obrazovanja, truda, kompromisa u nešto, nego samo vide gde je on stigao, a gde su oni. Pa čekaj, ali mora da se izađe iz zone komfora da bi se desila promjena. I stvarno nije strašno imati 50 godina, divno je, ali samo morate stalno imati nove ciljeve i ciljevi ne mogu biti... Divno je ako izgleda neko poput tebe. Pa ne samo to, nije sve ni u izgledu. Hvala, da, zaista divno. Ja nemam razloga da se osjećam nezadovoljno. Ali stvar je u tome da imaš svoje ciljeve, da ne postavljaš ciljeve u vezi sa svojim detetom, sa svojim roditeljima, sa svojim psom, nego sa društvom. Sad, ako država ovako, onda ću ja. Ne, moraš sobstvene ciljeve da napraviš da bi ti život imao smisla. Zaista. To je teško, ali postoje ciljevi, zato sam ja tu kao vaš life coach. Da vam pomognem da ih prepoznate. Vesna, slažeš li se sa Snekicom? Slažem se sa svim što je ona rekla i jeste još u prvom romanu Za ovek u srcu, otprilike sam opisivala tu neku scenu gde većina žena, neću pričati s muškarcima, pošto ne poznajem njihovu psihologiju toliko dobro i dalje su mi tajanstveni, većina žena umjesto da bude srećna sa onom atmosferom koja vlada u njenoj kući i da se brine o tome kakvu će onu atmosferu imati za svojim trpezarijskim stolom i na svom bračnom krevetu i svim što se dešava u njenom prostoru. Najčešće onako kroz prozor gledaju šta se dešava iza zavesa nekog drugog stana i uvek se čini da je ta neka srećnija, voljenija, bogatija, uspešnija i tako dalje. Tako da zaista je greška upoređivati se. Mene najviše nervira, a to je poslednjih 10 godina, apsolutni trend i mediji forsiraju taj trend,
trend takmičenja. Kao da smo konji, što bi rekao Mika Antić, i kao daj trkaj se, onako da budeš najbolji. I onda čak i neke moje kolege, vrlo bez blama, bez stida, sad pred kamerom gledaju, ja sam prvi, ja sam najbolji, ja sam jedini. Što pod jedan nije tačno. A po dva, ružno je. I po tri, idi kod psihijatra, leči se, nemoj to pred kamerama. Da, egocentrizam se jako forsira, a ima puno narcisoidnog poremećaja ličnosti. I čovjek, ako ne savlada taj svoj ego, mnogo može da promaši u životu i može da ima jako loše odnose. I to je ono, želim da te menjam, ti nisi dobar, ja sam dobar. I zato ljudi ne mogu da se, jednostavno ne mogu da žive jedni sa drugima. I htjela sam malo prepropo onog tvog spota, gde ljudi uglavnom greše u partnerskom odnosu. To je što žele da menjaju onog drugog, a zapravo ne shvataju. Treba da ga prihvatiš sa tim svim što on jeste, da probaš sebe da promeniš ako možeš, da mu ukažeš na neko ponašanje koje ti ne odgovara. Ako ne ide, idi dalje. Ili što kažeš, ako te žene nisu zadovoljne u svojoj kući, pa raskini taj odnos, izađi iz njega, promeni. Nego ne usuđuju se da promene i onda životare. Ljudi ne žive, nego samo životare, jer nemaju snage, nemaju hrabrosti da nešto promene, da prosto uzmu svoj život u svoje ruke. Ali tome služe srednje godine. Mnogo ima ljudi koji u 50. godinama menjaju zanimanje. Jer shvatili su, evo ja, shvatili su da to što u tom momentu dokle su došli, to nije nešto što ih dovoljno ispunjava. To nije, mislim, ili smatraju da su poradili po nekim bankama gdje su ih tamo mobingovali, davali im neke nemoguće rokove, ili su prodavale pljeskavice i rekli su ja ovo više ne mogu na 39 stepeni unutra i na 45 napolju i tako dalje. I jednostavno smisle šta bi to mogli drugo, jer uvek postoji neki izlaz. Mislim, možda je on dalek, možda je on težak, ali ako vam nije dobro, menjajte. Ohrabrite se i menjajte. Nemojte da životarite, da čekate 40. Ili znaš, ono, jedan moj drug 60 godina, on se penzionisao, ne znam što ja kažem, pa čekaj, zamisli, Bog te pogleda da živiš 90 godina ili 85. Ej, šta ćeš ti 25 godina sad da ništa ne radiš? Šta, čekaš starost? Pa nisi star sa 60 godina, vidi kakav si krepak, radi ti mozak, očuvan si, Bog ti dao da ono, novu šansu, srce ti je oporavljeno, ima operaciju. Kažem, ti moraš da smisliš sebi novu svrhu, jer je najbesmislenije da sad kažeš, e sad ja imam 60 godina, ja sam svoje završio i sad do 85. očajavaš. Dobro, ali postoje ono što, to su već teorije ličnosti, postoje 30-godišnjaci kojima je dosadno i koji vole svoju dosadu, koji provode život tako što sa daljinskim žive na mamin i tatin račun, nisu odmakli iz svog kraja, to postoji. Ali oni će sa 50 očajavati, okrivljivaće svoje društvo, zbog čega njima nije bilo bolje, a nisu shvatili da to zavisi samo njima. To se zove lenčuge. Lenčuge. I džabale baš. Svaka bolest proizilazi iz lenjosti. Ja bih dao ovom prilikom da vam se zahvalim. Hvala što. Da vam se izvinim što sam bio u šorcu, ali fashion and French je tako stoji. Da, lepo ti stoji. Izvini, molim te što ja nisam obukla Minić danas. Iskreno, pored takve haljine i stopala i sandala, Minić nije potreban. Vesna nam se tu opet razgolitila. Nisam, baš ja sam želela da Vesna izdominira u ovoj emisiji. Čedna. Vidjet ćemo šta će Vesna večeras da obuče. Ja znam šta ću. Ovo, želim da vam se zahvalim. Zadovoljstvo je bilo moje, jer zaista imati na našoj televiziji dve institucije televizijske. Hvala te. Šta da vam kažem. Hvala ti puno. Hvala vama. Želim vam svu sreću ovog sveta i budite i dalje tako vedre, duhovite, slatke, zgodne, seksi i mlade. To. Za uvek mladi. Večeras, dakle, koncert. Večeras koncert. I nikome nećeš pričati šta smo radili posle koncerta. Imamo velike planove. Tako. Hvala vam puno, hvala i vama dragi gledalci, nadam se da ste uživali u jednoj ozbiljnoj emisiji sa divnim damama i vidimo se ponovo sledeće nedelje. Ćao! Ćao! Prijetno!